U vreme kada je malo koja država imala dostupne vakcine, ovdje ih je bilo čak 4 vrste. Među prvima smo krenuli sa vakcinacijom protiv koronavirusa i činilo se da vidimo svetlo na kraju tunela i da je blizu. Kolektivni imunitet, toliko često pominjan, ipak se ispostavilo da je dalje nego što se očekivalo. Već mjesecima unazad proces vakcinacije gotovo da stagnira, a procenat vakcinisanih veoma sporo raste. Epidemijska situacija nikad gora, poražavajuća. Da je vakcinacija jedini izlaz iz pandemije, svakodnevno ističu lekari, a takav apel upućen je i na predavanju koje su organizovali Zavod za javno zdravlje i Dom zdravlja u Kikinskom kulturnom centru. Problem je u tome što procenat vakcinisanih u cijeloj Srbiji pa i u našoj opštini je dosegao neki pik, da ne koristi sad tu baš previše popularnu reč, ali u svakom slučaju imamo jedan procenat vakcinisanih koji nije dovoljan za kolektivni imunitet. Tako da moja večerašnja tema ima dva lajt motiva. Prva stvar je da zaražavanjem nećemo postići imunitet, nego samo vakcinacijom. Znači u 21. veku savremena epidemiologija ne dozvoljava taj rizik da zaražavanje može da se kontroliše epidemija. I to je prva stvar koju treba da kažemo našem stanovništvu, da ako očekujemo da ćemo, tako što ćemo se međusobno razmeniti koronavirus, postići neki kolektivni imunitet, da to baš neće funkcionisati. Imunizacija, odnosno vakcinacija, je put kontrole epidemije. Iako se često može čuti da je nedovoljan broj vakcinisanih posljedica raširenih antivakserskih stavova, istraživanja govore da je antivaksera zapravo malo. Mnogo je više građana koji ne žele da prime vakcinu plašeći se neželjenih reakcija, zatim onih koji veruju da vakcinacija nosi veći rizik od COVID-19, kao i građana koji smatraju da vakcine nisu efikasne i da nema razloga da ih prime. Malom procentu vakcinisanih doprinosi nedostatak informacija, odnosno mnoštvo dezinformacija prisutnih u javnosti, najviše na društvenim mrežama. Lekari i stručna javnost nastoje zabludama suprotstaviti naučne istine. Vrlo važan motiv za ovo predavanje i cilj je da kao odgovorni zdravstveni radnici damo dovoljno informacija našem građanstvu za nešto što se zove informisani pristanak. Da bi ljudi doneli pravilnu odluku, znači mi nikog ne nagovaramo da se vakciniše ili da se ne vakciniše, jednostavno u skladu sa zakonom o pravima pacijenata mi smo u obavezi da damo sve informacije o prednostima, nuspojavama, neželjenim reakcijama i efektu jedne takve zdravstvene usluge kao što je vakcinisanje. I cilj je da damo dovoljno informacija da bi informisani pristanak naših građana bio logičan tok u procesu njihove vakcinacije. Kikinda se nalazi među lokalnim samoupravama u Srbiji koje imaju najveći procenat vakcinisanih. Ipak kolektivni imunitet je još daleko, jer je za njega potrebno da bude vakcinisano barem 75% građana. Što se tiče vakcinacije, Dom zdravlja je zaista dao sve od sebe i uz jako velikih problema sa kadrovima. Mi smo na vakcinalnom punktu non stop, znači svaki dan, od ponedeljka do ponedeljka. Tamo smo od 8 do 18 časova uveče i primetili smo naravno da je broj vakcinisanih prvom dozom smanjen. Sada se uglavnom ljudi vakcinišu, ona druga doza, treća doza, ali prva sve manje i manje. To je sada spalo na nekih 40 dnevno, 50 maksimalno, ali mi non stop apelujemo. U svakoj prilici svi moji lekari izabrani apeluju na svoje pacijente, apelujemo sada i na mlađu populaciju, jer smo primetili da ovaj soj korone napada i mlade ljude i da je to vrlo opasan soj koji se jako brzo širi i jako brzo prelazi, mislim, jedna osoba može zarazi i po 7-8 ljudi. Znači, apelujemo i dalje i večeras ćemo jednim prigodnim predavanjem i
objašnjavanjem, doktor je tu da odgovori na sva pitanja, znači Zavod za javno zdravlje u saradnji sa Domom zdravlja da apeluje na građane. Mi smo se večeras spremili da ukoliko neko posle ovog predavanja smatra da je shvatio da treba da se vakciniše i da to želi, da donesemo vakcine i da odmah na licu mesta vakcinišemo sve one koji to žele. Naravno, nikog ne prisiljavamo, nikog ne ubeđujemo, samo apelujemo. Trudit ćemo se i dalje da organizujemo ovakve tribine i predavanja prigodna za građanstvo i da na neki način apelujemo i po školama i kod prosvetnih radnika da probudimo i kod njih tu neku svest o vakcini i o tome da je to neophodno i da je to znači jedini put da zaustavimo ovu pandemiju. Dve doze vakcine u Kikindi je do sada primilo 24.350 osoba, dok još oko 900 treba da primi drugu dozu. Trećom dozom protiv virusa korona vakcinisano je 7.900 građana. Pored apela za vakcinaciju treba ukazati i na potrebu poštovanja mera, nošenja maske, distance, dezinfekcije. Jer vakcinisani nisu izuzeti od infekcije, ali je značaj vakcine itekako ogroman. Delotvorna je da predupredi najtežu kliničku sliku.